dobro, čovek. Evo ja učim od tebe, Mićo, puši kurac. Puši kurac, puši kurac, neće, tako je, pa te napadat, vi ste ljudi, jeli? Mi smo čopor, vi smo čopor. Ali bit ćeš, da, bit ćeš jednu ovu česu, pa ću ja doći kod tebe, reći ću, Mićo, poliraš se da ti loše. Puši kurac, Mićo, jebem te u usta i jebem cijelu tvoju porodicu. E, tako ti meni, tako je on meni govorio. Tako ti meni govorio, samo. Evo čopor, mi smo čopor. Ajmo čopor, ajmo čopor. Dobre, ajmo. Siso, alo. Siso, dođi vamo. A skinite, promeni šort, promeni šort, promeni šort, promeni šort. A nema nikoga, nikoga nema. Promeni šort, promeni šort. Nema ni nikoga, nikoga nema. Dali pa, evo. Deca se kala na Zlatibor, kada imao 16 godina. Dobar čovek, to je dobar, me zanima. Dobar čovek. Jel te ne zanima? Kako je bilo? Ovo te napadaš, ne zanima. Šta si rekao da sam došao ovde? Ja sam rekla svi, svi. Ja sam se na njega izdala ako si zaboravila malo pre. Zato što ti je krivo što laže. Krivo ti je što laže. A ti igraš reality sa mnom. Ja da igram reality s tobom. Ja da igram reality sa tobom. Majka igra reality sa tobom. Idemo dalje, pitanje. Kurac, Mićo! Mićo, menjamo temu, Mićo! Nabijem i tebe i tvoju porodicu na kurac, Mićo! Mićo, menjamo temu. Ok, jedno mora se stiša i onda će svi stati. Ok, Boro, radi svoj posao, nemoj tebe sad tri puta upišu. Pa nemoj, možeš pa posle da ideš da divljaš po imanju. Malo pre si rekla, sad ću jadam. Izvoli, hajde izvoli. Ti si meni rekla da sam ja ovde došla. Izvoli, ne, rekla sam svi da pričate sada, to je zbog Nine. Ja sam došla. Lažeš, to sam rekla. To sam rekla. Lažem. Rekla sam da svi ovde da pričate vaše istine, a napolju dete. Ti si stara, ti si rekla da ćeš da promeš neki, zari ništa nisi promijela. Opet napadaš Marka, opet nazivaš mene reality igračem, opet mene vređaš, opet sve isto radiš. Ja te nazvala reality igračem, ja tebe nazvala reality igračem, kako? Kažeš ovdje kao, pa nisi ista Luna sa taktikom, ja taktiku nikad nisam imala, nikad neću imati. Ja taktiku nisam pomenula, čoveče. Reka si da sam se promijenila i tako to podružila, ono što je Mirko rekao. Promijenila si se, ja te ne prepoznam, moja Luna, mami, ne kaže lažeš. Dobro, zato što, pa ne pričaš mi istinu, ne pričaš nikad istinu. Kažeš, ne Bravo! Ja sam sa svima vama završila! Pa zar nisi rekao da je luda na meni? Ja sam završila sa svima vama! Bogu hvala što ste došli ovde da pokažu, napokon da pokažemo zašto ja nisam normalna! To ti je opravdanje! Hvala lepo! To ti je opravdanje! A kad iđemo dalje, idem daleko! Čekaj, kreštalice, kokoško! Kokoško! Pitam te samo jedno! Čao, nema! Luda ne postoji! Na koga sam ja nenormalna? Što me tuko u glavu? X! Na koga sam nenormalna? Ne postoji, nema me. Na koga sam ja nenormalna? Nema me, odlazim, nema me. Jeli Luna? Nema me. Ćao, kraj. Nisi pomenula ništa. Opet me napadaš, opet pa još od mene monstruma. E sad ću ja da budem isto ona Luna. Ja pravim monstruma od tebe. I Mirko takođe. Moj prijatelj ušao ovde da me kada. Ona je izgubila kompas, toto. Jeste, da. Luda sam, tako je, da. Luda sam. Ja sam luda, priznajem, luda sam. Priznajem. Ne može da folira, ne može da folira, kraj. Ćao, završili ste za mene. Okej, dogovorili ste. Žao mi te, baš. A baš mi te žao. Baš mi je žao, iskreno. Ali imate sreće što ja čutim i svima vam čutim. Kaži, ko te pipko, koga si pipkala, ko te pipko, kaži. Sve i ne pričam ništa. Kaži, pošto napolju je haos. Svima, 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 svima čutim. Svima, ali kad je bude pukao svi, morat ću ja da izrazim ovde detalje. Šta mi čutiš? I dokaz. Šta mi čutiš? Čutim ti, na tvoje uvrede ti čutim. Čutim ti, napravo ti čutala na tvoje uvrede, na sve. Na koje uvrede? Na uvrede. Dobro, pa ja neću da izrazim šta. Zato što si ulazila u zadrugu dva, pa sam te izvređala. Zato što si ulazila u zadrugu dva. Pa čutala sam ti stalno i sad ti čutim, razumeš? Za šta? Onda sam ja monstrum. Čime te vređala? Ja izgovorila si monstrum. Podržavaš sve. Šta čutiš? Kaži šta čutiš?
Opet si vratila sve isto, sad ću da ja budem isto. Ja vratila isto. Što si vratila? Eto, napadaš me za stolo, ne daš mi da... Ja tebe napadam za stolo. Ništa ti nisam ružo rekla, napadam njega, ti mene napadaš. Bože ti, saočuvaj. Ti si izgovorila, došli ste ovdje da otkrivate detalje. Došli ste, da, zato što... Ja sam došla. On nije, on je bio. On je bio. On je bio. Ja ga to nisam terala, ja sam ga zamorila. Da, da si mi na kraju to rekla da nije trebao da izdasi, neki sad druga priča. Ne! Sad druga priča. Luna, ja ni ovo nisam tražila od njega da iznese. Ja sam zaboravila. Prva skočila, rekla to. Ja sam prva skočila, rekla, nemoj ne značiš. Ja slušaš ti mene. Povraćam mi se da slušam te stvari. Ti, tebi se povraća, mene je bolelo! Mene je bolelo! Pa nisam ja, ti ne možeš da slušaš! Ja sam ja kriva što te je bolelo! Ej, bre! Evo, ona mene krivi! Ljubavi da slušaš, žao joj!